Aj ponudi prostor, ajde. Ponudi prostor. Evo leđa. Da. Čaki, čaka. Ajde, izlazi malo, izlazi malo. Zatvori igrača, gle sam je tamo, halo! Ajmo ga u pritisak, ajmo! Thank you.
radite vas dva napred, halo! Kraće od noge do noge, ajde. Leone, dođi mu. Ona dođe do tebe, ti se ovdje odmah u prostor.
Ocijeni kad se trebaš dići, nemoj da te ja moram. Pichu! Prpiću, odi Lini, Prpiću, odi! Jedna šina bude izradi. Oh,
dignite se sada. Fran, pa već ste trebao biti ovdje. Izovi, pričajte. Nek ti odinu od dijagonalu svojima. Fran, ne toliko. Odiš. Ajmo blok, stojite! Yes.
loti. Da stao. Thank you.
zamijesti loptu, nisi. Thank you.
gdje si ti? Gdje? Ajde Marko, izbacite van! Ajde, Matija, tu je mu!
ostani tu, nemoj se ovdje gužvat. I onda napali prozor, ajde vidi. Ostani tu. Ovaj klizvi prazno. No gotovo je sad. Samo lagano traži prostor gdje se... Da se boliš. Starki, stojite sami. Loga ko mi šepa. Igraj. Ide druga, gled dume. Gled dume! Gdje? Lučarnja duma, sam to izvrši toku. Lučar! Fizički i tehnički, stvarno ono, iznad su bili, on, znači oni su daleko više radi od nas. No i bilo znači, odabrano, da. Ne, normalno, jedino leto, nisu bili za njih gruvi kurac, ne možemo ih pedaliti. Dobijemo 4-5 komada, a da da se jedan jedva nije nas. Da. Gori, da ono, to mora biti talent, to mora biti urođeno, jel? A ti da sad treniraš, kako bi ti kažem, da se sad učiš igrati na ono mali nogu. Ja znam jeboga ti, ti mislim da prodao već te loska bilo, a nema sad drugom, sad nogom je. Stalno gdje si na igralište. Nekada si imao proslave,
ono do Broda, Vaninovske i Pizda. Jona, što radiš tu? Nisam nikomu maherala mi, kako to te bilo, jer nisam sve kao sam nikom nekada. Tad bilo u 6, 7, 8, 8, 9. Ono Ne znam, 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 ne
Ivana. Ođe na vezu, Fran, ođe na stopu. Fran! Good problem.
koliko treba hiti, vidiš da nešto fali kura, a ne taj. Kura koga? Centimetar koji je... Ja bih zavuđi, znoji. Ovako ću trenuti, ja bih sve. Stolčić opet.
skonca to je golove. Odidem, peru. Naš otak.